Podrška porodici, ti imaš mlađeg brata, tako? Imaš sestru i kako je bilo biti u sredini? Eto, ti si neka ispao zlatna sredina, ali baš zlatna. Pa mislim da je to i najbolje, nekako zlatna sredina, šta znam. Ipak, kao srednji brat možeš da pomogneš i starijoj sestri, a možeš i zaštitnički da se nađeš i mlađem bratu. Tako da je to nekako po meni najbolje. I na kakvu podršku, na koliku dozu te podrške si nailazi od strane njih? Pa na veliku, mislim, to malo zvuči sad kao otrcana fraza, sad svi slušamo na TV-u kako pričaju podrška porodici i to, ali dok to ne vidiš na svojoj koži, onda shvatiš koliko je stvarno bitno, jer ima teških trenutaka u svakom, ne samo meni i vjerojatno i tebi, i svima nama. I ako se boriš sa svim tim, a znaš da je uz tebe porodica i prijatelji, onda ti je mnogo lakše i možeš da prevaziđeš sve. Ali pazi, fudbal je zaista jedna od sporednih stvari koja mnogo traži. Daje takođe mnogo, ali i mnogo traži pre svega veliko odricanje. Koliko si ti zapravo nedostajao porodici i na koji način si ti to primećivao, odnosno osjećao pri telefonskim razgovorima, na primjer? Pa ja mislim da je to bilo uzajamno. Koliko god da sam ja nedostajao njima, toliko su i oni nedostajali meni. Međutim, znaju i oni da ja sam vrlo mlad otišao za Beograd i znaju oni koliko je tad kada sam odlučivao, stavili smo sve na 100 i znali smo koliko je 100 odricanja i za mene i za njih, ali ipak ja nisam razmišljao nijednog trenutka jer sam znao šta me čeka tamo, tako da ipak to je jedna velika ljubav moja prema fudbalu, tako da ne mogu da, nijednog trenutka nisam zažalio ni za šta što sam uradio zbog svega toga.